Vučić u tom trošenju se stavili nisu prihvatili amandman sa ispravkom, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman sa ispravkom u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Reč ima dr. Ivan Bauer, izvolite. Zahvaljujem. Ako prekoračim vreme, koristit ću vreme poslaničke grupe. Poštovana predsedavajuća, uvaženi ministre, cenjene koleginice i kolege, narodni poslanici. Poslanička grupa Socijaldemokratske partije Srbije u potpunosti podržava dobru nameru predlagača ovog zakona da reši nagomilane probleme nelikvidnosti u finansijskom sistemu Srbije i da stane na put finansijskoj nedisciplini koja je kod nas i te kako prisutna. Međutim, imamo i određene sugestije koje smo pretočili u ovaj amandman koji smo podneli, koji smatramo da bi poboljšao predlog ovog zakona, odnosno konkretno član 3 na koji je amandman podnet. Dovoljno da pođemo od premise koju predlagač u obrazloženju razloga za donošenje ovog zakona daje, a u kojoj kaže da se, kada se ovaj zakon pisao, pošlo od direktive 2011/7 koju je usvojila prvo Evropski parlament, a potom i Evropska komisija. Socijaldemokratska partija Srbije naravno pozdravlja svakako harmonizaciju zakona Republike Srbije sa zakonskom regulativom u Evropskoj uniji, s tim što naravno očekujemo da se u toj harmonizaciji bude u potpunosti dosledan. Naime, bez obzira na to što je predlagač zakona u jednom delu preuzeo osnovnu ideju direktive pomenute 2011/7 Evropske unije, vezano za ograničavanje rokova plaćanja, on je nije u potpunosti primenio. Iz tog razloga, poslanička grupa Socijaldemokratske partije Srbije bila prinuđena da reaguje, i to iz nekoliko razloga. Pošto ne mogu da pođem od toga da će biti usvojen amandman koji je podneo Odbor za finansije, ja ću prvo diskutovati o ovom predloženom rešenju u zakonu, a potom ću reći zbog čega se takođe protivimo i predloženom amandmanu od strane Odbora za finansije. Dakle, što se tiče predloženog rešenja koje imamo u zakonu u ovom trenutku kao predlog, ono što mi vidimo kao problem s ovim predlogom jeste da se direktiva 2011/7 Evropske komisije nedosledno primenjuje, što može imati posledice negativne po nas. Prva je da može Evropska komisija da reaguje negativno na naš predlog koji nije u potpunosti harmonizovan sa zakonskom regulativom Evropske unije, a to onda opet kao sledeću posledicu može imati da nakon 6 meseci, godinu dana ili 2 godine budemo prinuđeni da pišemo izmene i dopune ovog zakona, jer pretpostavljam da u našem procesu pristupanja Evropskoj uniji imamo nameru da u potpunosti harmonizujemo naše zakonodavstvo sa zakonodavstvom Evropske unije. Dalje, problemi koji su mogući, koji bi mogli biti otklonjeni ukoliko bude usvojen amandman Odbora za finansije, su taj što je ovaj prvobitni predlog moguće u suprotnosti sa Ustavom, s obzirom da član 3 ovog zakona, dakle, koji je predmet ove diskusije, Ustavni sud Srbije može teoretski da proglasi neustavnim, jer nisam siguran da je u potpunosti ovaj član u saglasju sa članom 82 Ustava, a moguće da nije u saglasju sa članom 84 Ustava. Dalji problemi koji se mogu javiti jesu potencijalne negativne posledice po spoljno-trgovinski bilans države i razvoj preduzetništva u Srbiji, ali o ovome neću sad mnogo diskutovati, jer pretpostavljam da će biti usvojen amandman koji je predložio Odbor skupštinski za finansije, pa će time biti otklonjeni problemi koji su vezani za ovu tačku o kojoj sam sada govorio. Što se tiče amandmana koje je podnela Socijaldemokratska partija Srbije, hteo bih da kažem samo nekoliko reči zbog čega smo mi podneli ovaj amandman i zbog čega mislimo da je ovaj amandman bolji kao rešenje od rešenja koje je predložila vlada, odnosno predlagač ovog zakona. Ono što se u našem amandmanu čini jeste da se u potpunosti i dosledno primenjuje direktiva 2011/7, odnosno njen član 3 stav 5 u kome se upravo govori o ograničavanju rokova plaćanja, a podsjetit ću vas da je ova direktiva inače doneta 16. februara 2011. a počinje da se primenjuje u svim zemljama članicama Evropske unije, odnosno sve zemlje članice Evropske unije su u obavezi da do 16. marta 2013. u potpunosti harmonizuju svoje zakonodavstvo sa ovom direktivom. S obzirom da mi imamo nameru da se pridružimo Evropskoj uniji, u jednom trenutku ćemo i mi morati u potpunosti da primenjujemo ovu direktivu, odnosno član 3 stav 5, iz koga je, da budem potpuno iskren, prepisan naš amandman, odnosno prepisan je jer postoji potreba da se u potpunosti harmonizuje naše zakonodavstvo sa zakonodavstvom Evropske unije.
Druga stvar koja je vrlo važna, a koju ovaj naš amandman mi smatramo obezbeđuje, jeste da daje potpunu slobodu ugovaranja svim učesnicima na tržištu, odnosno da se zalaže za slobodno tržište, to je ono što sam govorio kada sam govorio o eventualnom problemu koji bi mogao Ustavni sud da prepozna u članu 3 u onom prvobitnom predlogu zakona koji smo dobili. I sledeće što je vrlo važno, a što jeste suština direktive 2011/7 Evropske komisije, jeste da ona je u stvari doneta da bi se zaštitio preduzetnički sektor u Evropskoj uniji. Koliko ja znam, i mi se stalno zalažemo za zaštitu preduzetničkog sektora, odnosno sektora malih i srednjih preduzeća, odnosno da kažemo u ovim razgovorima koji postoje, pregovorima i na kraju krajeva nekim kupoprodajnim odnosima između manjih i većih, sektor malih i srednjih preduzeća, odnosno preduzetništva, jeste slabija strana. Dakle, ideja direktive je bila se zaštiti slabija strana. Naš amandman čini mi se da bolje štiti slabiju stranu od ovog predloga koji je dao predlagač. Što se tiče amandmana odbora, koji, kažem, pretpostavljam da će biti usvojen, pa ću govoriti samo u nekoliko reči o njemu, da ne bih posle morao da se javljam za reč, jer pretpostavljam da će ministar Dinkić mi replicirati. Evo da kažem samo zašto mislimo da čak ni tim amandmanom ne otklanjamo sve probleme koji postoje u članu 3 predloga zakona. Dakle, i dalje i ovim amandmanom imamo, odnosno ovom amandmanu i dalje imamo nedoslednu primenu direktive 2011/7, jer i dalje se ne koristi onaj drugi deo tog člana stav 5 u kome se kaže da se može produžiti rok plaćanja i preko 60 dana pod uslovom, naravno, se zaštite prava slabijeg. Toga u ovom predlogu amandmana koji je podneo odbor nema. Druga stvar koja je vrlo važna jeste, a to je već pomenuo kolega Đilić, da bankarske garancije valirane menice imaju svoju cenu. Prema informacijama koje sam dobio od bankara, cena bankarske garancije valiranih menica je 0,3% i to se obračunava kvartalno. Neko to mora da plati, tu cenu od 0,3%. Najlogičnije rešenje jeste da će oni veliki to prevaliti na slabije, a ti slabije se zovu ili potrošači, što će reći cene će se povećati, što će reći pritisak na inflaciju koja je i onako zahuktala, ili će prevaliti na druge slabije, a to su preduzetnici, odnosno sektor malih i srednjih preduzeća, što je ponovo nešto što pokušavamo da sprečimo ovim zakonom, odnosno što pokušava da spreči direktiva. U krajnjem slučaju, možda će ovaj teret na sebe preuzeti veliki trgovci, što je takođe problem, jer prema informacijama koje sam od njih dobio, oni trenutno posluju sa relativno malim maržama i za njih tih 0,3% takođe ne može biti beznačajno. Takođe, ono što smatramo da je vrlo važno i s ovim ću završiti, da ne bih dužio, vidim da sam već prilično odužio, izvinjavam se zbog toga kolegama, ono što je problem u novoj prošlosti bio, nije bilo samo da su se probijali rokovi plaćanja. Imali smo još jedan problem koji možda čak bio ozbiljniji, a to je da se uopšte nije plaćalo. Dakle, nisu preduzetnici imali problem samo sa tim da im je neko kasnio, nego su imali problem sa tim da je neko nije hteo da im plati, a da oni nisu se usuđivali da tog nekog tuže, jer bi time bili izbačeni iz sistema u kome su morali da budu, jer ako ne budu u sistemu, propašće. Dakle, zato smatramo da je opet amandman koji smo mi podneli bolji iz razloga što on uređuje sistem kroz jačanje kontrole, a na to imamo jedan dodatni predlog, a to je nešto što je usvojeno u Velikoj Britaniji, koja je unapredila ovu direktivu time što je usvojila kodeks takozvani promptnog plaćanja, koji su potpisali svi veliki trgovci i kojim su se obavezali da će plaćati na vreme, čime su pokazali svoju društvenu odgovornost i, da kažem, po znacima navoda sakupili određene poene za sebe, a učinili da preduzetnički sektor se osjeća sigurnijim. I u tom smislu ću citirati Marka Prajsa, državnog sekretara u vladi Velike Britanije, koji kaže sigurnost u plaćanju stimuliše investicije i rast. Toliko, zahvaljujem. Hvala.